sine, još 3 dana. Jedva čekam, ima da razbijam igrice po ceo dan, po 8 sati. Vam neću da razbijam. Što si toliko hladan, rekao ti jadam. Šta je bre, sad će kraj godine, a ti se ne veseliš bre. Ja sam srećena, moram da ti kažem nešto povremeno. Ali molim te, nemoj nikom ne kažem. Ajde bre, ti znaš da je brat bre uvek uz tebe, začepljen usta za svaku tajnicu, brat. E pa dobro, slušaj me sad. U petak sam bio redar i učiteljica me zamolila da je kupim burek. Ja sam otišao do pekare i kupio sam burek. Kad sam teo da idem da odnesem burek, pao je u krilo. Čekaj, kako je uspio da mi padne u krilo? Pa ja teo da stavim na sto, ali uspjelo nekako da padne. Živim emblem koja. Učiteljica se nije mnogo ljutila. Na svu sreću nikoga nije bilo učionica. Ali molim te, brate, ti si mi najbolji drug, ovo sam ti rekao povjerenje. Nemoj nikome da kažeš. Neću, brate, ja sam tu bio tebra i po, bre. Gde ćeš, brate? Ma, idem da kupim fantu, žedna sam. Mnogo mi se pije, žedna sam mnogo. Solo mi je grlo. Okej. Okay. Gde, bre, ovaj, treba mu 10 minuta da kupi običnu fantu. E, braću, znate šta sam čuo, nešto da mi znam. Šta si čuo? Šta si čuo? Znate, onaj mali kepec iz četvrtog glava, znaš šta mi sve rekao? Šta je bilo, je li ti rekao nešto tebi? Da upadamo, da ga rešimo. Da ga rešimo, ona mrtva, bakila. Ma ne bre, rekao mi neku tajnu, znaš kako se bre lik izblamirao. Aj pričaj, dođivamo bre. Ajde. Sej tu. Rekao mi da je on te nedelje bio redar. I učiteljica ga poslala da joj kupi burek, on ode kupio burek. Šta će na Jandra kod onih digineva? Nije valjde da ona Jandra ja priču moju tajnu. I kako da stavi na sto, učiteljica padne burek u krilo. Au, kako je bezobrazno. I sve se zmazni, ali niko nije, kaže da niko nije bio tu, ali ja mislim da jeste. Nije valjda, Baki, koliko se dečko izbranilo. E me srš, lik. Ajmo sad, Baki, idemo da ga zebavamo. Da ga malo sprduckamo. Ajmo, Baki. Ajmo samo na u klupu, znači koji je. E, idemo našom merđom. Ajmo našom merđom i da popijemo jedan visk. Lagano pijemo u sadnje. Ja ću pačati. O, Laki, čujem, pao burek na našu učiteljicu, a? Šta ti držaš šteću, jeli? Pa slučajno mi pao. Laki, šta bre slučajno, bre? Laki, ti normalno. Daj burek, niko ne sme da dira našu učiteljicu. E, dačko, to što si uradio našoj učiteljici s nekim, to što nije bilo lepo tebe, taj burek. Što si tu radio? Izvini, slučajno, samo je burek iz masti. E, samo! Tebi je to! Tebi je to! Samo! Tebi je to samo! Sad ti, dečko, da vidiš šta je to samo, aj kreni s nama! Ne vodite! Sad ćemo mi to, Baki, da rešimo, niko da rešimo, ne našu najbolju učiteljicu s neki, brate! Alo, alo, ne dinite, deca, šta je bilo? Deco, šta je bilo? Šta je bilo, u čemu je problem? Šta je problem? U čemu je problem, deco? Problem je sinek. Ovaj plaša gurite našu pencu i nije da, na našu omiljena košlja što smo kupili za 8. mart. Sada si uradio, dođi da mi kažeš. A vidi kada otišao da se tuže kod Stelajčića. Stelica me poslala da kupim burek i kad sam je donao slučajno sam je bacio burek na kolena i spojila se nova kraljina. Sa učiteljici si burek i šta je bilo? Pa nije se ljutila, ali sam se mnogo izgledala. Zašto su to onda oni dirali? Zato što je to njihova učiteljica, a i moja. Oni baš vole svoje učiteljice. Pa kako su oni saznali za to? Rekao sam vam najbolji drug i on je odmah počučao i rekao je da ide da kupi fantu, ali nije. Šta, najbolji drug ti izdao? Da, rekao je da je tu uvek i da su mu uvek započepljene usta za mene.
što si uopšte imao nekome da pričaš? Pa zato, bilo mi je više dosadno da krijem. Nemoj ti. Gledaj, moraš uvek da znaš ko je tebi pravi prijatelj. Ako ti on nije bio pravi prijatelj, onda nisi trebao da mu kažeš tu tajnu. Uvek moraš da imaš poverenja, uvek moraš da znaš tačno ko ti je pravi prijatelj. I to je to. A što ste ga vi onda dirali? Ne! Ja! Samo daj, ni! Samo zašto je dirao našu učiteljicu? Ko od vas bio njegov najbolji drug? Ja! Ja! Znači ti bio njegov najbolji drug? Da. Dakle, ti si bio njegov najbolji drug? Da. I zašto? Zašto si mu to uradio? Ako si već najbolji drug, zašto moraš da mu daješ tajne? Pa bilo je mnogo smešno i nisam mogao da odelim, a tajne volim da odajem nekako. Slušaj me pažljivo. Misli da neki tvoj drug na fizičkom pao i povredio se. Da li bi mu se ti smeo u tom trenutku kad je pao? To bih ako je baš smešno. Potrudi se da budeš što pošteniji prijatelj, da budeš dobar drug, jer tako ćeš jedino imati najboljeg druga. Ako se tvom drugu nešto smešno desi, potrudi se da mu se bar u tom trenutku kad mu se to desilo ne smeješ, jer tvoj smeh može njega mnogo da povredi. Zapamti to što si ti rekao. A za vas dvojicu, biti cool ne znači da nekoga vređaš, nego nekoga da pohvališ. To je zlatno pravilo, deco moja.